Podsetimo, bivša dadilja Miljaninog sina Željka Klara optužila takođe Sinišu Kulića za napad. Bivša dadilja sina Miljane Kulić Klara nedavno je u javnosti iznala šokantne detalje te optužila Sinišu Kulića da je navodno napao devojku i devojke po Nišu i pretio je da će njima je pretio da ga ne bi prijavile policiji. Siniša je manijak koji je napadao devojke u Nišu. Ceo grad to zna, posebno oni stariji, to je javna tajna. Drugarica mi je rekla da je pre 30 godine napao njenu prijateljicu. Neću da otkrivam njihova imena jer želim da im sačuvam privatnost, rekla je Klara za Informer. S druge strane, Siniša Kulić je tvrdio da Klara laže i da je zapravo njen muž napasnik. To će morati da dokaže na sudu. Njen muž je bio u zatvoru zbog toga, a sad to pripisuje meni. Moj sudski dosije može da se proveri, imam jednu prijavu za tuču, pobio sam se s jednim čovjekom zbog duga. Kakvi bre napadi, čovjek sam godinama, imam porodicu, unuče, treba da se nerviram, da dolazim u sud, da se svađam, ne daj Bože da napravim krivično delo. Da sam napravio to krivično delo, bio bih u zatvoru, sve ovo radi jer sam je raskrinkao da je ukrala prsten.